Opštinska turistička organizacija nije propustila da prve dane zime, a poslednje dane ove godine, obogati zimskim sokačetom, već tradicionalnom manifestacijom koja se održava na početku drugog dela ulice Vojvode Stepe. Ove godine, ove zime, sokače je u potpunosti posvećeno najmlađima, kaže Boris Paško, direktor turističke organizacije opštine Inđija. Pa najmlađima je i namenjeno, tako da se nadamo da će biti oni zadovoljni. Spremili smo im lep program, dosta predstava, dosta animacija, dosta kreativnih radionica. Sve to će se dešavati, znači, od 25. do 30. u periodu od 11 do 19 časova. Imamo, da kažem, i neku rezervnu varijantu u slučaju lošeg vremena, jako hladnog vremena, naćemo neko mesto ovde u Teku Situ iza nas, tako da sokačić je planirano da se održava, pa kakvi god vremenske prilike budu, znači samo pitanje da li ćemo ovde ili ćemo se preseliti unutra do 19 časova svaki dan, tako da pozivam sve koji žele da dođu da nas posete, da vide šta smo mi to spremili. Maja Bošnjak, stručni saradnik u opštinskoj turističkoj organizaciji, objašnjava koncepciju ovogodišnjeg zimskog sokačeta. Nova godina je tematski najviše i vezana za decu, Deda Mraz i sve ostale čarolije, tako smo mi za njih pripremili svaki dan po jednu novogodišnju dečiju predstavu, radionice, znači sportske i umetničke, klovnove, mađioničare, tako program raspoređen po danima ravnomerno, tako da svaki dan ima po nešto interesantno da upotpuni ove praznične dane za decu. Ovoga puta smo organizovali manifestaciju u saradnji sa Teku Cityjem i to podrazumeva da u slučaju loših vremenskih uslova, svi sadržaj planirani na trgu, održat će se unutra u holu, tako da svakako će biti održani. Vreme u meteorološkom smislu definitivno je ne može da pokvari ono što je pripremljeno za ovu priliku. Ostaje da to ne učine ni roditelji ili neko drugi, stariji. Ne može biti nešto preče od dece i njihove radosti, a na sokačetu te radosti ima u izobilju.